bio Minecraft Games, ja sam Sir Minecraft Games. U današnjoj epizodi ćemo da igramo Code Rope, Preseči Kovačić. Ja sam malo ovu igricu već igrao i mislim da je dobra igrica. Meni se sviđa i te ja sam pokažem vam. Znači, eto, prevučemo ovako sad. Gdje je Java 1. Koliko smo osvojili? 5752. Nisam mislio dobro pročitaš. Eto ga. Okej. Što se tiče tog novog kanala što sam rekao, ne znam da sam rekao, Majo HD, neću da ga otvaram, pošto sviđa mi se ovaj moj kanal i želim da nastavim s njim na njemu. Ne više na nikom kanalu. Možda ako budem banovan nešto, onda ću naravno da otvorim. A ne ble. Doble. I sama presečemo. Ićemo do druge kutije, završimo ovu jednu kutiju, znači pravit ćemo kao sezon po sezonu. Znači jedna kutija, pa druga, pa treća i sve tako. Kako ću raditi, znači kad završimo ovu kutiju, tu prekidamo epizodu. I snimat ćemo isto Minecraft Country Games ili Bridges ili ne znam, na Mypexu. Vidjet što ću da snimam. Još ne znam. Ali 100% ćemo snimati Country Games, snimat ćemo mini igre, snimat ćemo svakakve igrice. Snimat ćemo Cut the Rope, kako se već kaže, Preseči Kovačić u prevodu znači. Snimat ćemo, ne znam, ja sam napravio intro, komentari sa Serbijanom. Tu ću, na primjer, komentarišemo, ne znam, na primjer, sad uzmem ja nešto što sam kupio i sada komentarišem kakav je proizvod. Jednostavno, da li mi se sviđa, gdje da ga nabavite. Poljsko. Boguje mi, ja mislim, zašto što, a da, učio sam da imam problem slike, skida mi se nešto, pa, evo mi prešli već u drugu kutiju, a snimam 4 minuta, pa ne znam, ajde odigramo 3 levela, 4 levela. Evo odi, deći, burašči. Deći, burašči. Zirnje mi žaba jače, bre. Evo ti djavo.
A neće. To, uspjao. Da, snimat ćemo Needles for Help 2 i snimat ćemo Needles for Help 1. To što je rekao još u prošloj epizodi. Laganica. Eto, i snimat ćemo još 2 levela. To sam rekao da ćemo snimamo. Rekao sam to da sam snimao, da, rekao sam da ću da snimam tutoriale, da, to sam, imao sam u najavi, što će bude, ja mislim da ću sad posle ovog klipa, da izbacim posle, možda posle sat vremena, ili 2 sata, ne znam, sad 9 sati, u stvari 10 sat vremena, izbacit ću komentari sa Srbije, naprimjer uzet ću ja sad nešto što sam kupio najnovije i komentarišem sad to i bit će zabavno. Joj, ne! Tako komentarišemo. Ok, ovako da bude. Nema se, prošli smo sve. I ljudi, snimamo 7 minuta. Hvala vam što ste gledali ovaj kratak video. Dobro, nastavit ćemo da snimamo, znači jednu kutiju smo prešli. I kad pređemo ovu kutiju, onda idemo u drugu i sve tako. Ljudi, hvala što ste gledali, poslednji klip komentari sa Srbijanom. Hvala što ste gledali, vidimo se u sledećem gameplayu. I... Pause!